Nešto čuti selo, mirno, nema nigde nikoga. Pa u principu to jeste tako. To jeste tako, jer, kažem vam, mladi nisu zainteresovani mnogo za posao, za ovaj posao koji mi radimo. To ću malo znači, da prepitam predsednika da mi objasni to stanje. Uslovi, predsedniče, šta imate? Vodu imate, struju imate, voda, telefon imate? Voda ima, struja ima, sve ima, samo nema... Put. Kanalizaciju nemate? Kanalizacija nema i nema radne snage. To je najosnovnije. Nema ljudi. Ljudi evo, pogledajte, kuće propale. Kuće su prazne, da. Prazno. Ovo je prazno, je li tako? To je prazna kuća, to je kuća koja je sad kupljena i koja... Sređuje. Pa pametno. Mladi sad žele brzu zaradu. A da im padne s neba ako može. Da, s neba kad bi moglo da padne. Ali toga nema. Bez rada nema. Evo još jedna. Dobitak. Je li tako? Pa, da. Još jedna propala. Jeste. Da. A recite mi kako sa gradskom upravom sarađujete? Sa gradskom upravom odlično sarađujemo, međutim što nema se isto dovoljno i gradska uprava nema dovoljno sredstava. Jer za sve? Za sve. Sad je ono participativno budžetiranje. Jeste nešto upisivali, šta bi želeli, šta tražite da se uradi u narednoj godini? Treba da nam asfaltiraju put od sela do autoputa. I to je ušlo u... to je dobro. I dolazili su i salu da nam srede u dom kulture. Građevinski inženjer je dolazio, pa vidjet ćemo. A kažete mi sa Zoranom Nikolićem ste razgovarali da u neko dogleda, evo pogledajte ovo, ovo je sigurno neko ko ili nešto radi. Beograđanje. A, Beograđanje, dobro. To me ne interesuje. Ali došao u selo, on je došao samo leti da žive. Leti samo. Preko leta dolazi. To su turisti. Penzionerka. Da. Pitam vas, što se tiče kanalizacije, pretpostavljam da to nije za godinu dana, ali to je jedan od ciljeva. Obećali su do 2018. da urade projekat, direktor vodovoda. Aha, bravo. I kasnije vidjet ćemo. Malo pre mi je Pečić reče, malo dece, kad skupe jedno i drugo selo, koliko ima dece ovde u selu? Ovde u našu školu ima samo dva deteta. I jedno je iz Trnjane, a jedno iz... Iz Velikog Jovanovca samo dva? Jedno dete. Jedno dete iz Velikog Jovanovca? Da, ali ima troje ili četvoro i u Ržanu. A to su od petog razreda? Ne, isto od prvog. Ima, kažu da je veliki problem u ovim selima da ima veliki broj neženja. Ima, dosta. I kod vas? Da, ima dosta i kod nas. Pa da uvozimo one Ukrajinke, kako veš. Pa već su prevazišli. I šta rade ti koji su neoženjeni, a izgubili posao? Zašto ne uzmu zemlju pod zakup pa da rade nešto? Pa rade, jedni rade poljoprivredu, a jedni tako žive. Evo, pogledajte još jedno, ja ne znam ni ko je ovo, ali i tu se vidi da se radi o vrednoj porodici. Da, on ima u kuću tamo, a to im je kao... U gradu žive. A u gradu žive, da. A njima su jedna cipela tamo, jedna ovde. Tako je. A ili imaju nešto da rade od poljoprivrede? Imaju pa baštu rade, jedno kupus. Pa to je to što rade. A baštu pozadi rade. Jer to je veće malo prostor ili... Ne. Za lišnu upotrebu. Za lišnu upotrebu. To nije to. A ovo? Ovde nema niko. Nema niko. A traktor? Traktor je trenutno tu. Trenutno je. A trenutno. Inače, kuća propala. Pa još nije propala. Nije propala, ali je gotovo. Da. Nema nikoga. Ne. Jer to na prodaju ili nije? Nije trenutno. Tu i nema naslednik i tu je samo Gordana. Aha. Kuba ta slave. Evo mlad čovek. Odmori malo. Evo. Eto ga. I to vredan. Ne si kmete! Ne, okej. Dobar dan. Dobro, došao. Jel dobar kmet? Gospodine Pavloviću. Da. Jel dobar kmet? Pa Boga mi, on nije kmet, to je narodna vlast. A, vlast mora se poštuje. Tako je. Jel poštujete vlast? Kako da ne. Tri put dnevno postojala. Kmet uspeva, bori se. To je starovremski naziv kmet, inače. Ne, ne, ja se šalim. Da se kmet sa zajednice. Da. A kad vas zove na zborove, jel dođete ili baš vas briga? Pa da vam kažem iskreno. Ajde iskreno. Iskreno vam kažem, nisam išao skoro.
predsjedniče. To jeste tako, ne lažem. Pa prijatelj pa neće da dođe. Nije to. A kamoli... Nije to. Obično kamoli... dođu od 15 do 20. Nije u pitanju to, nego u pitanju što... Vreme. Nemate vreme. Imam klizno radno vreme, ne znam se kad radim i tako. Aha, a gde radite? Trenutno sam u Žiloba Soljer. Žiloba Soljer. Ne razumijem. Bivši Serlak. Ne, bivši Serlak. Prevedite mi to. To je francuska firma koja je preko puta slobodne zone. A, tamo radite. Da. Znači, vi imate jednu cipelu u gradu, a jedna vam je cipela u selu. Pa, Boga mi, ja sam emancipovani seljak. Jel' tako? Da. Dobra, šta imate od poljoprivrede? Pa, imam dosta. Radite? Ne puno. Pa radim nešto. Jel' ovo naslednik? Ne. Nije. To je komšija. A, komšija, jel' radio nešto? Pa, tu cepamo drva. Spremamo za zimnicu. A, dečko, se baviš poljoprivredom, možda budeš farmer? Farmer ne, ali idenje po drva, to, tu, po selu. Ma farmer da budeš? Ne. Zakup zemlja pa da radiš nešto? Ne. Šta imate vi od... Stižete da uradite? Pa nešto radim, relativno malo radim i to je... Malo vinograd. Cilj moj projekta su ovakve primjeri kao što je Dragan. Znam ja to, međutim, vezan sam za firmu trenutno još... Dobro, vi imate posao. Još par godina do... možda. Do penzije i tako. A posle? Pa posle ću vjerojatno se bavim ti. A šta imate od zemlje? Pa imam tu negdje oko 2 hektara obradive zemlje. Imam... Jer obrađujete ili ima korona? Pa dao sam. Tako... Dali ste po zakup? Da. Dobro. Važno da ste ishvalili kmeta. Pa, Boga mi, jeste... I čuvajte se posle. Jeste jedan od mlađih ljudi koji je malo više zainteresovan. Ima vrednu koleginicu u velikom selu Miljan. Pa da. To je dobro. Ako ne drugo, onda bar imate mlade, vredne ljude za predsjednik. Ima dobar potencijal za zbližavanje. Jedino me ovaj dečko zabrinjava. Mene ne. A? Mene ne. Vas ne, zato što vam pomaže. Je li on iz sela? Da. Dođi vamo, te slikam. Dođi. Jer to je jedini mladi čovjek u selu. Pa imamo... Zdravo. Ja sam Nešo. Znamo se od stadiona, ja sam u Pirgosi od 2003. A, ti si u Pirgosi? Da. Dobro, a ovde u Velikoj Jovanovcu, kakav si čoveče, da... Konju rebne iščupaš. Konju rebne iščupaš. Što se ne rešiš da radiš nešto? Ne, stavno ja svaki dan ja radim. Šta radiš? Idenje po drva, to sve. Dobro, ti... Kukar me zove po selu u Krupac Pop, tako... Najamni rad. Dobro, ali možeš sam nešto da kreneš da radiš? Ne. Nemaš mogućnosti? Nikako. To je problem, a? Da. Gde su ti drugari? Drugari, pa neki su otišli u inostranstvo, neki su se zaposlili pod tigari i tako. I što ovde? U poljoprivredu slabo ko radi, recimo, to. Od tvojih vršnjaka? Da. Od 20 godina. Ne idu, ne gaze u njivu? Ne, nikak. Ne. Tamo ispred zadruge je flaša pivo? Njihov otac radi pa da im pomažu na tatu. E, to da. Ovako ispred zadruge flaša pivo da, na sto? Da, pivo već je do kasno sedem i ujutro spavanje do 11 i tako. Da, to je to. Bar je iskren, bar si iskren. Ali ti je to popolo za selo. Ne, pa to je tako. Nije samo ovde tako. I u Pirotu, svuda je tako. Dobro, meni je interesantno jer kažu ovi iz vlasti. Svaka vlast kaže poljoprivreda je naša šansa. Jel' tako, predsjedniče? Puna su nam usta priča o poljoprivredi, o selu. A pogledajte... Gospodine Ponoviću, da. Pogledajte ovaj Jovanovac i Matine u centru Pirotske kotline. Pogledajte samo odavde, od kraja ove kuće. Znači odavde, jedno 30 kuća, ti nemaš ni 10 stanovnika. Rekao mi je malo pre Pejčić. Da. Bili smo tu negde blizu do predsjednika. Kaže, odavde, na tamo nema 3 kuće. Nema. To su, šta je razlog? Žalostno. Ljudi, stara domaćinstva, pa izumrli ili pobegli iz sela? Pobegli iz sela i izumrli dosta. Stari, a podmladak nema. Mladi neće, evo ga. Primer. I to što ima. Pirgos. I to što ima mlado, nije to naviklo. Mi smo možda jedna od zadnjih generacija koja je navikla da poštuje starije i da se bavi onom poljoprivredom koju i ole male održavamo. Da. Kako se zoveš? Perica. Ideš na utakmicu? Da, uredovno. Sad za kupat ne znam s koliko ćemo imamo da se... Jedino, inače u prvenstvu ispadamo, nema ništa. Biznik, roditelj imaš? Ne. Mamu Knjaževac, Satuna. Dobro, inače si rođen ovde? Da. Dobro, ajde, kreći da radiš u zimu i nešto pa radi sam. Hoće, ja radim kod kada.
Kladionice. Kladionice? Odakle ti pare za kladionice? Pa to što zaradi. To zaradi on. Odmah ode. Pa što to što zaradiš, evo gledaj, ova ne znam njeva čije šta je. Uzmi, počni od pet ara pa da... Ali to treba da se radi. On si ima svoje njeve. Imaš i svoje? Ali radi drugi. Radi drugi. Ti si gazda. Gazda čovjek. Gazda koji nema ništa. Ej, nešto... Da. Izgledal sam pogodio temu. Boga mi jeste pogodili temu i mislim da je stvarno žalosno. Što... Tužno. Pa nemaš ovde mladog čoveka. Evo koliko smo nas ostali, 5-6 ovde u komšiluku, to je sve. I to je od 40 do 60 godina. Od 40, evo ja sam 60 godina već. Dobro, izgledao to za 60 godina. Evo u novembru punim 60. Žena ga čuva. Da. Poslušaj nešto. Pazi, mazi. Dobro, dobra firma ta francuska tamo izgleda. Molim? Dobro je izgleda francuska firma, čuvao vas. Pa čuvao nas, da. Pa skoro radi. Pa ja sam evo peta godina. I koliko on zaradi danas kod vas? Nismo razgovarali o ceni trenutno, ali koliko još kaže? Još nije, skup, jesi skup? Ne, ne. Ja, koliko kaže to? Ne, ne, govorim iz drugih razloga. On je bar odlučio da na takav način. Da. Ne badavađe, ne sedi tamo. Ne, ne. Vredan si. Daleko toga. Ispravljam se, dakle, vredan si, ali kreni u biznis. Evo... Tiger Tires. A? Tiger. A i ti čekaš Tiger Tires. Svi čekaju Tiger Tires. Pa znaš šta, to je jedno... Pa dobro, ali ne može. 200... Ne možemo svi. Paule, a u osminu finala verovatno... Neću fudbal da pričam. O radničkom ne pričam uopšte. Hvala vam puno. Prijatno. Evo ruka. Vidimo se. Živjeli. Ćao. Prijatno, vidimo se. Idemo, moj predsjedniče, nije ni tebi lako.